udala se lepa i zgodna Beogradjanka za seljaka, zarad para, i naravno prešla da živi na selo, a u Beogradu joj ostala prava ljubav. Posle nekog vremena se uželeli svog Dragana, pa izmisli priču da joj je umro školski drug i da mora otići na sahranu. I kako to već biva, dodeliše joj svekrvu za pratnju da ne bi zgrešila. Javlja ona svom Draganu i objašnjava da nema smisla da dolazi jer ide svekrva sa njom i ne može nikako da joj se reši. Ma ne beri brigu, naći ćemo mi njoj nekog da je zabavi, reče joj Dragi. Došle njih dve za Beograd, jedan kresao snajku a drugi svekrvu. Kad se sve to završilo vraćaju se njih dve vozom i ćute, kad odjednom će svekrva. Čuj, snajka, ja za tebe ne znam, ali ja moram doći na 40 dana obavezno.